I dragi poštovaoci kanala, dobrodošli. Sa nama je Andrej iz Beograda sa svojim Kimkom Skytownom 125-icom, a možemo reći skuter koji je neprimetno ušao na naše tržište, niko ništa ne zna o njemu i tom prilikom želimo da pozdravimo Andreja koji će nas uvesti malo u priču. Andrej, dobro jutro ili dobar dan? Pa, dobro jutro, dobar dan svakako tebi i svim pratiocima ovog kanala. Pa da, jeste, lepo si rekao za ovaj skuter, jeste neprimećeno ušao, tako sam ga ja, tako reći, i pazario, jer nisam ga vidio nigde, ni na recenzijama, ni kod nas, ni u kod balkanskih ovih youtubera, što bi rekli, i eto, tako smo ga i uzeli na neviđeno, što bi rekli, bez ikakve probe. Na verovanje samog brenda. Andrej, rekao si da si pazario ovaj skuter na neviđeno. Kako je prošla ta priča i da li si verovao Kimku pre nego što si ga kupio? Pa da, na insistiranje kolege s posla, pozdrav za Mišu, evo da ga pozdravimo, uzeo sam Kimka, da, na neviđeno. Inače, pre toga sam vozio Kimke, dok sam bio na fakultetu, radio sam dostavu i onda sam radio na skuterima i većina firmi gde sam radio su imali Kimke, tako sam bio siguran da je to brend koji može da izdrži, jer logično dostava je, radi skuter skoro ceo dan, što bi rekli, i tu sam bio poprilično siguran da će ovako neki malo, po znacima navoda skuplji, izdržati to što meni treba, znači vožnje po gradu. Gde si ga kupio? Kupio sam ga preko ovlašćenog distributera u Novom Sadu. Video sam ga sasvim slučajno, što bi rekli, na sajtu. Bio je poslednji koji je bio u prodaji. Ovde u Beogradu distributer, njihov partner, nije imao to svoj skuter u Beogradu, ne znam da smem spomenuti. Naravno da smeš. Dobro, da, rekao, ne znam. Otvoreni kanal. Dobro, ne znam, otko znam. Njih sam prvo zvao sam neke u Pančevu, oni isto su, prodaju Kimka, nisu imali ni oni. I jedan jedini koji je bio u Novom Sadu, njih sam zvao, rekli su, ostao poslednji komad plave boje, nisam stigao da ga probam, bila mi frka da će ga izgubim i onda smo ga uzeli. Prošlo je super, komunikacija je bila super, sve smo odradili brzo, dostavili su mi ga u Beograd, tako da super, zadovoljan sam skroz. Evo, ja sam sasvim slučajno saznao da postoji ovaj model i konkretno to je bilo baš slučajno, kolega mi je rekao što nisi gledao Kimka, ja sam gledao sad razne 125-ice, imali smo opticaju više komada i on mi spomenuo kao si gledao Kimka, ja nisam vidio nijednog Kimka kad sam pregledao oglase i onda baš kad smo ciljano kucali Kimko, 125 kubika, tek smo onda našli konkretan primjerak i onda smo otišli na sajt da bi se malo više upoznali sa istim modelom, tako da tu bi mogli možda malo da porade na tome, jer generalno nisam ga imao u fokusu, pored toga što je bio u tom cenovnom rangu koji sam tražio i sve. Sigurno bi imali malo bolju prodaju kada bi se malo više i čulo o kojim modelima je reč. Tako je. Da li ti on isporučen na kućnu adresu ili si ga dovezao iz Novog Sada? Isporučen mi je približno kućnoj adresi, pošto ja živim na Voždovcu, tu smo se dogovorili oni što bi došli sa kombijem i prikolicom i više komada su tad isporučili Beograd i rekli su mi ako mogu najpribližnije da mogu oni parkiraju i da ga istovare lepo i to je bilo približno, da kažem, ni 5 minuta od kuće. Dobro, fair sa njihove strane. Da, jeste, skoro rekao, komunikacija je bila super, ažurna, sve vreme, znači smo bili u kontaktu dok nije bio sporučen, tako da su svaka preporuka za njih što se toga tiče. Odlično, eto, drago nam je da to čujemo, za sada sa njihove strane sve pohvale. Ti si ga nekako doterao do kuće, registrovao i na kraju upalio. Kakav ti je bio prvi osjećaj, kako te služi i reci nam nešto više o njegovim performansama, šta tu sve imamo? Pa ovako, da, bilo je onako iznenađenje, ja sam napravio jednu pauzu, pre toga sam imao skuter neki od 50 kubika, Kineza, mislim da je Sprint Hawk se zvao i njega sam spržio, nažalost, imao sam, tu nesreću, taj motor sam, imao sam tu, kažem, nesreću, ali generalno imao sam pauzu u vožnji dvotočkaša, sigurno 5-6 godina, da kažemo, i uvek sam svake godine hteo da kupim, pa nikako je uvek odmor, ne znam, odi pare negde drugde, i sad sam konačno, skupio neki novac da kupim nešto što mi se sviđa, tako da, prvo paljenje za razliku onih starih skutera što sam vozio i na dostavim je to malo digitalna tabla, dobro što to nije ništa približno kao i drugim skuterima što imaju. Generalno manje više on nije nešto napredniji nego ovi drugi, što bi rekli, on je poprilično basic, bi rekao, da se izrazimo tako na engleskom. Nema ništa nekih komandi, nekih
čuda svemirskih brodova, što bi rekli, tako da meni Kula i gradova, što meni reče to i jedan. odgovara, jer kažem, eto, napravio sam neku tu pauzu i pre toga nisam vozio neki, ovako, po znacima navoda, opet kažem, skuplji skuter, i to mi prija, iskreno, onako, lako sam se navikao na njega, opet kažem, pre toga sam vozio neke starije skutere, jel? Što se tiče performansi, pa ja sam zadovoljan, mislim, ja sam opet težak, što bi rekli, ovaj skuter nosi 1,5 čoveka, ja bih rekao, jer ja nosim, on nosi težinu 1,5 čoveka, ja kažem, prosječan čovjek ima 80 kila, znači on nosi nekih 120 kila, što uopšte nije malo i s tim sam zadovoljan, iskreno, ja sam mislio da će biti malo otromiji, baš zbog moje kilaže, doduše nikad nisam se vozio sa suvozačem, ne znam kako bi išlo to, da li ima snage za tako nešto, ali ovako po gradu zadovoljan sam i performansama i potrošnjom i generalno, super je, prešao sam neki 1050 km, pardon. Sad kada si već rekao, prešao si 1050 km, na koliko kilometara si uradio servis i koliko te je koštao? Prvi servis je bio, ja sam ga vozio po knjižici na 500 km, koštao je nekih 6 i nešto hiljada. Ja mislim da je tako bilo. Jesi to uradio ovde u Beogradu u skuterima? Da, u Beogradu, skuteri Beograd, oni su ovlašteni serviser za Kimka, koji nisam odradio, to je isto sve super komunikacija bila, ne zove čovjek rezervišen termin, što bi rekli, da otišli, odradili, tako da sasvim okej. Sljedeći je na 2.500, znači na 2.000 od prvog, znači na 2.500 da se radi drugi servis. Lep. I onda kasnije ide. Ti ga uglavnom koristiš po gradu. Tako je, da. Da li si imao priliku da ga voziš na otvorenom putu, da nam kažeš kako se ponaša, evo recimo, na nekom autoputu, da li si dostigao neku njegovu maksimalnu brzinu ili šta bi ti rekao koja je neka njegova optimalna putna brzina? Pa vozili smo onda kad smo išli do Avele, taj deo autoputa, pored toga par puta sam isto išao autoputem do, primjer, Vračina i tamo, pa sam išao ka Sopotu. Pa maksimalno koliko sam uspio da dostignem s njim 115 km na čas. Što mislim da je okej za 125 kubika i 11 konja ima, mislim. Da, sad te performanse ćemo proveriti opet, to nisam baš tehnički potkovan za to. Ali da, 115 km, treba mu naravno vreme malo dok on to razvija, logično, ali mislim neka putna brzina koja bi njemu najviše odgovarala nekih 80-90, znači neka magistrala, da kažem. To bi bilo nekih optimalno za njega, tu se ni ne muči, lepo ide. Kako si zadovoljan recimo aerodinamikom kad se izađe malo na otvoreniji put, obzirom na to da on nema neki veliki vetrobran, a nije baš ni mali, za gradske uslove je sigurno dobar? Tako da, za gradske uslove je super, kad se izađe malo, kad se postigne brzina, ovi bočni, ja kažem, ume malo da vetar udara u kolena i u noge, to je jedino što sam primetio pri nekim većim brzinama, od 80 pa naviše. Ali ovako, što se tiče grada je super, to nema sumnje. Koliko ovih Skytowna imamo u Beogradu, prema tvojim informacijama? Prema mojim informacijama 3. To je bilo pre nekih mjesec dana kad sam radio servis, tako su mi rekli u ovlašćenom serviseru ovde u Beogradu. Rekli su da sam ja drugi koji je došao i da je trebala neka žena da dođe treća taj dan i da je to što su oni imali u servisu od kad je proizveden ovaj model. Ja ću priznati, ja sam upoznao drugog vlasnika koji nažalost nije mogao da nam ustupi i vreme i model iz tehničkih razloga, ali eto u skoro 2.000.000 gradu 3 skutera i jedan je ovde na kanalu. Pa zar to nije divno? Jeste, da. Jeste, baš zanimljivo svakako. Da li si primetio neke njegove, hajde da kažemo, nedostatke, odnosno nešto što ti misliš da bi voleo da bude drugačije i ono što ti se najviše dopada kod njega? Pa dobro, što se tiče nedostataka, to ćeš bolje ti upoznati i videti. Ja svako kažem, posle neke pauze nemam baš neke iskustva da kažem šta je tu sme ili ne sme da se dešava kod njega. Malo ume da bude, kažem, nemirniji u radu, ako ume malo da vibrira, ima neke vibracije, samo ne znam da to normalno nije. Neki rad motora koji malo presocka je. Da, malo je onako, da, vibracije ima neke, ali što se tiče neke druge stvari, nemam stvarno šta bi rekao, na što zamerim. Oko pozitivnih stvari, pa meni za sad sve, stvarno, eto, koliko ga vozim, neki par meseci, nemam nikakvih I dalje si pod pozitivnim prvim utiscima i to traje. Pa da, meni je najbitnije, zato što ja često idem, mislim, dosta ga vozim stvarno. I najviše sam ga uzeo i zbog posla, jer što mi je blizu posla, ali loša mi konekcija autobusom, a automobil da palim za 3 km stvarno nema smisla. I stvarno, kad sipam puno rezervoara, neki 7 litara, stvarno zaboravim kad sam sipao. I to mi je najbitnije. Stvarno, s te ekonomske strane najisplativija vožnja, a i svakako mi prija. Pored njegovog rezervoara, sad kada si već spomenuo 7 litara,
Dobro, voda, sve je u redu. Kad se već kod tečnosti. Da. Koja mu je neka okvirna potrošnja i kada se tebi pali neka rezerva lampice? Sad za rezervu ne mogu ti kažem, ja nisam do sad ni jedan put uvijek ga sipam na pola, ga sipam pun ponovo nazad. Ne znam, to mi neki loša navika, nije loša navika, dobra navika zbog dizela automobila koji smo vozili, pa uvek ume da se zapuše ti razni filteri i to, i onda ja preventivno i ovde sipam, kad mi dođe negde od polovine ja ga sipam, znači kažemo, potrošnja mu neke od 2,67 do 3,2, ja kažem, najviše neka. U početku, dok nisam ga, kako kažem, formirao motor, jel? Tu sam ga vozio negde na, kao što fabrika kaže, nekde pola gasa, to je trošio stvarno smešno, to je bilo neke 2,1-2 litre maksimum. To je ono tipa 50-60 na ravnom tako je, da, to je to, i to je bilo baš ono smešno potrošnja, ja nisam smeo još da ga, kažem, malo dam jači gas, ali sada od kad mogu da ga vozim malo brže, tako, oko 2,6, 2,7 do 3,2 maksimum je meni parem. Ali dobro, opet kažem, on nosi 1,5 čoveka, tako da je to, mislim, okej skroz. Da. Koja je bila njegova cena? Ja znam koja je njegova cena na oglasima, a ti nam reci javno njegovu cenu i iz tvog ugla, da li njegova cena opravdava ono što si ti pazario? Ovako, njegova cena bila 2900 evra nov, uz njega je išla, kao pisala akcija, vizir i kofer. Tako da to je išlo uz njega, ništa nisam kupovao dodatno. Da li opravdava cena? Pa ne znam, meni je bio skroz okej, pristupačna cena. Skoro sam gledao neke konkurente koji su bili dosta skuplji. I sad ne znam, da li sad neko ko je vozio to, pogotovo ćeš ti znati to. On je, kažem, potpuno običan, ne znam, on nema one kile spaljenja, nema, ne znam, sva 4 migavca, nema podešavanja vizira po visini, ne znam, to možda nekom znači, meni ne znači, tako da meni je s te tačke gledišta isplativo, jer mislim da sam kupio dobar skuter za okej pare. Sada, samo što znam, tehnički, on nema ABS, to je ono što znam da kao nema, za razliku od nekih drugih 125-ica koji su skuplje, i ima vazdušno hlađenje, nema vodeno. Eto, to je nešto što znam, što se tiče mehaničkih stvari, da je mana naspram nekih drugih skupljih 125-ica. Ali ovo ostalo, ja ne vidim neku razliku, odnosno ne želim što nisam, na primjer, kupio neki skuplji 125-ica, kažem tako. Ali nije ovako deluje komotan, ima te malo potkosne podnice, možeš malo i da opustiš noge kad za to dođe vreme. Da, pa meni je udoban, sedište je udobno, isto mogu upravo to malo da se ispružim, tako da mi odgovara i to. A i što mi najzanimljivije je drugačije od svih, iskreno ti kažem. Meni je ovako, kad sam ga vidio na prvi pogled, izgledao onako kao neki futuristički skuter, onako kao iz nekog cyberpunka, da kažemo. Pogotovo ovaj prednji deo, zar ne? Tako je, da, to mi malo isto ovako privuklo, pogotovo što većina sada, ne mislim da je to mana, ali dosta njih kopira izgleda onog ADV-a, XADV-a i to, ovi skuteri, pogotovo i manji, i to mi je nekako malo glupo, mislim, meni lično, to ne znači da sam ja u pravu, jer nemaju neku svoju unikatnost, što bi rekli. Ovo mi je nekako jedini ovakav prednji deo i to mi je onako super i baš onako izdvaja kad se vidi, jer ljudi ga prvo nisu vidjeli i ima drugačiji izgled. Nije onako, kažem, koji svi što su sad na notu, isto što bi rekli. Super, prije ovog razgovora baš smo komentarisali ovu ladicu koja je ovako poluotvorena sa desne strane, gde smo mi rekli da šteta što Kimco bar tu nije ubacio poklopac, jer ovako, kažeš, može da se desi na nekom malom truckanju i da neke stvari ispadnu odatle. Pa da, evo, moj telefon je neki, kažemo, standardnih dimenzija, nije ništa manji ili veći od drugih i generalno on ne može ceo da upadne. Mislim, upadne ceo, ali mora se malo ukosi i da se zaglavi za plastiku da bi bili sigurni da neće ispasti. I to jeste neka mana, kažemo, s te strane, da je tu je utičnica za punjač. I ovo ovde je isto nepraktično, ovde tek ne mogu staviti ništa, ova leva ladica. Tu ne može stane ceo ovaj telefon, ne može se zatvori. Tako da ne znam zašto bi to uopšte bilo i praktično, telefon nikad nisam ni koristio, iskreno. Drugi put je otvoren sad kod sebe. Prvi put kad sam ga preuzeo. Možda za neki manji novčanik ili putnu ispravu. Verovatno tako nešto, da. Tako da, ajde, što se tiče neke praktičnosti tih džepova, to stvarno, eto, telefon može, ali mora se zaglavi lepo jer mi je jednom ispao, tako da, ajde, hvala Bogu, imam dobru masku pa nije se polomio, ali ova druga, tako, neki manji novčanik ili nešto, tako, ključevi ili to je to. To je ono što mogu kažem. Što se tiče samog displeja, da li tu postoji nekih funkcija koje bi ti izdvojio ili ono što si ti rekao klasičan, bez gadgeta, samo osnovne stvari? Da, osnovne stvari, pokazuje trip, pokazuje brzinu obrtaje i naravno, stanje u rezervoaru koje je ništa više od toga i vreme, naravno, samo to. Ništa, običan displej,
crno-beli, kažemo, nije ni kolor, nije ništa, tako da meni je to okej, sad opet kažem, zavisi kakav je kome šta prije. Divno. Evo, za kraj, što se tiče kočenja, što se tiče, rekao si da nema ABS, ali pretpostavljam da te kočnice nikada nisu dovele u neki znak pitanja. Tako je, pa dobro, moj stil vožnje je tako da nisam ja nešto previše agresivan, što bi rekli. Nisam sad imao neki prilika da baš nešto naglo kočem, ne znam, da bi se uverio, ali za sad stvarno nikad nisam imao nikakvih problema. Mislim, dobro, došli 1050 km, nije neka velika kilometraža da bi nešto tako utvrdili, ali stvarno, okej, skroz. Da li bi preporučio našim gledalcima probu i proveru jednog ovakvog modela ukoliko se razmišljaju da kupe 125-icu? Naravno, tako je, naravno. Ne, stvarno, kažem, mislim da je best buy u toj kategoriji, pogotovo što se tiče novca. Mislim, stvarno, prilike svi imaju tako 125 kubika, 11, 12, 13 konja. Ja mislim da on ništa nije niti sporiji, niti je u nekom manjku naspram konkurenata. A mislim da je stvarno drugačije, lepšije, mislim, meni bar, opet ne znači da sam ja u pravu. I generalno, eto, stvarno imam super utiske, tako bi preporučio svima da probaju, da vide i ja mislim da se neće razočarati. Moram da te pitam, kako si došao na ideju da pratiš ovaj kanal i kako si došao na ideju da dođeš na onaj skup? Pa ovako, ti si mi dosta pomogao kad sam gledao skutere, dosta sam gledao i tvoje klipove, da vidim šta tu ima zanimljivo se pobere, jer kažem, ja stvarno nisam bio u tom svetu dvotočkaša, pa i pre, kako sam imao taj skuter, to je čisto bilo, eto, kao klinački, vozam skuter, neki 50 kubika, ali nikad se ozbiljno nisam interesovao uopšte za bilo koje modele. Tako sad primetio koliko novih proizvođača ima modela, koliko je generalno sve napredovalo. I tako sam ušao na YouTube, krenuo kucam i izašli su mi ti, tvoj kanal. Tako sam tu kao gledao neke klipove, razmatrao koji da uzmem i tako sam i saznao za tebe, a moj kolega s posla, Miša, evo još jedan put ga pozdravimo. Mišo. On te prati i mi smo sedeli na poslu i kao će idemo na skup, rekao kakav skup, samo skuteri organizuje i ja rekao super, ajde dogovorili smo se, još jedan kolega došao, Andrija, ovo je pozdrav za njega. Da, i on isto došao na skup, nas trojica smo bili tamo, tako da eto, super priča skoro. Ali kupio si ovoga, nije ga bilo na kanalu, kako sam ti pomogao? Da, to je stvar, pa ne, pomogao sam u smislu sam gledao ove druge, gledao sam to, vidim kako izgledaju, kako se ponašaju, čisto ja to vidim, neke stvari tvoje opažanja što se tiče skutera, tako sam to malo upoređivao s tim nekim cenovnim budžetom koji imam, šta sam mogao da nađem, zato što si ti recenzije radio. I onda smo tako, kažem, malo vagali ono što si ti radio, malo sam čitao na forumima, malo sam gledao i na kraju, eto, sasvim slučajno ispadne ovaj model koji nigde nije bio, eto, kažem, tako smo ga slučajno našli, što bih rekao. I velika je privilegija imati tebe i tvoj model na ovom kanalu, ja ću stvarno još jednom da ti se zahvalim. Hvala. I pored toga što si pomogao kanalu kupovinom onog priveska, ja ću ti dati još jedan. Ja. Da. Crvenec. Nemoj, molim te. A ukoliko se slažeš, mi ćemo zameniti skutere, napraviti jedan ovako krug ovde po Novom Beogradu, pa da vidimo koji su to neki prvi utisci i da razmenimo iskustva, jer može tako? Može, naravno. Ostanite uz nas jer vožnja će biti objavljena ili u nastavku ovog videa ili posebno u međuvremenu. Hvala na pažnji. Bravo!